Srbija je jaka koliko je jak njen najslabiji član, a ne najjači. Mi treba da pomognemo valjda najslabijima. Da, to se manje vidi zato što je u javnom prostoru su najprisutniji, najbučniji koji su spremni da izgovaraju govor mržnje i druge vrste nedopuštenog, neprimerenog i primitivnog govora. Velike se reči koriste kada se priča o seksualnom i reproduktivnom zdravlju, po demografiji, populacionim politici. Pa to su velike reči, a ove male neke vrlo bitne, kao zovu se malim stvarima, one se zanemare. Higijenski ulošci i drugi proizvodi za menstrualnu higijenu su vrlo važni za zdravlje žena. Mi o tome treba da govorimo. Žene sa sela, iz naših sela imaju zaista jednu posebnu vrstu snage i ona znanja i iskustva koje ne mogu da se nauče ni na jednom fakultetu i koja se nedovoljno cene, kao što se inače ne cene dovoljno one profesije u kojima žene čine većinu radne snage, a to je ta čitava jedna grana brige i staranja o drugima. Pozdrav svima, dobrodošli u najnoviju epizodu podcasta Tampon Zona. Pozivam vas da se subscribe-ujete na kanal ako to do sad niste uradili. A pre nego što najavim današnju gošću, voljela bih da spomenem naše partnere, to jest kako ja volim da kažem partnerke podcasta. To je škola stranih jezika Modern Talking. Hvala im na podršci u ovoj epizodi. Imate razne kurseve stranih jezika kod njih, ali ono što je posebno zanimljivo jesu te specijalne vrste kurseva. Izdvojila bih onaj koji je posvećen mamama, dakle možete uzeti fleksibilne časove engleskog, bilo da oni traju 15 minuta, 20, takođe u ponudi su im i baby friendly časovi i još mnogo toga. U linku ove epizode ostavit ćemo vam link do njihovog sajta pa možete da pogledate šta sve imaju u ponudi. Meni je danas drago da vam predstavim svoju gošću, to je poverenica zaštite ravnopravnosti, Brankica Janković. Brankica, dobrodošla. Bolje vas našla, drago mi je što ste me pozvali. Hvala. Drago mi je puno da ste tu. Eto, moram da kažem da do sada nikakvih institucija nije bio u ovom podcastu. I pre nego što eto krenemo sa razgovorom, ja uvek volim da dam neku zahvalnicu svojoj gošći. I za vas, eto, želim prvo lično da vam se zahvalim, što stvarno mislim da ste jedna od retkih institucija ili dela institucija koje stvarno rade ono što im je u nadležnosti. I eto, hvala vam za sve što ste uradili za žene. Pričat ćemo sad u podcastu šta je to sve i kakav je vaš posao zapravo. Pa da se zahvalim onda i ja vama. Da se zapravo ja vama zahvalim, ja vama više dugujem zahvalnost zato što radite ovo što radite i ovako kako radite. Zato što mi ne bismo mogli kao institucija da radimo sve ono što zapravo radimo, mada iako to nekada naravno izgleda kao borba protiv vetrenjača, da nije upravo medije i da nije upravo takvih novinarki, više novinarki moram da priznam nego novinara, koji su spremni sa nama da se bore, i to ona borba na duge staze koja zahteva da ste stalno posvećeni i da pričate ono što se ne sviđa često većini građana i da baš budete onako baš protiv veoma jakih struja. Pa eto, vama hvala na tome, a žao mi je to što se vi zapravo zahvaljujete za ono što neko radi svoj posao, jer ispod toga ima onaj podtekst koji prepoznajem, a to je da mnogo toga zapravo ne funkcioniše u sistemu i onda to stvara jednu frustraciju verovatno kod svih ljudi, mada naravno ni ja nisam savršena, pa ni institucija koju ja vodim, ali eto, hvala vam što ste prepoznali da smo ponešto uradili za ovo društvo. Jeste, proći ćemo neke stvari, eto, baš bih voljela da saznam, drago mi je što imam priliku, eto, i lično da porazgovaram sa vama, jer dugo pratim vaš rad. I navešćemo neke glavne tačke, vi ćete se nadovezati ako nešto propustim slobodno, ali ono što bih voljela prvo, ajde da krenemo od toga, jeste da pričamo o tome šta je uopšte vaša nadležnost. Mislim da dosta ljudi ne razume uopšte poziciju poverenice, šta ona zapravo predstavlja, koliko ima moć, šta je njena dužnost da radi, šta može da radi i tako dalje. Možda da objasnimo za početak, eto, šta zapravo vaša pozicija podrazumeva.
E pa dobro, hvala na toj prilici za sve vaše pratioce, jer jeste važno upravo nekako razbiti tu famu i negde i objasniti šta jeste nadležnost, kako ta ne bi očekivanja bila nerealna, pa onda i razočarenje ili obrnuto da se misli da nešto ne možemo da uradimo, a da zapravo možemo. Ali naravno, to koliko je ko moćan, mislim, to je onako jedna baš ono velika društvena tema. Ja volim uvijek da kažem da je moćan samo onaj koji može sobom da vlada i da upravo vidi gde se nalazi. Da, ja ono i volim da kažem, snaga bez kontrole vam je onako gotovo ništa, ako ne možete da tu snagu i kontrolišete. Mi smo najmlađa institucija za zaštitu ljudskih prava, najmlađa koja je formirana u sistemu 2009. godine. 2010. 2009. zakon je donet i onda je formirana institucija kojoj se građani obraćaju pritužbom za bilo koju vrstu nejednakog tretmana zasnovanog na ličnom svojstvu. Tako ja najkraće objasnim da je zapravo diskriminacija nejednako postupanje prema ljudima, ali ne svaka vrsta nepravde koja se zaista često meša, jer su ljudi često suočeni sa nepravdama i drugim povredama zakona. Ovoga puta to razlikovanje, pa i davanje prednosti, i davanje prednosti je razlikovanje, kao što je i uskraćivanje, mora biti u uzročno-posledičnoj vezi sa vašim polom, sa invaliditetom, sa zdravstvenim stanjem, sa imovinskim stanjem, sa rasom, verom, jezikom, genetskim osobenostima, političkoj i drugoj pripadnosti, veri. Dakle, mora biti neko vaše lično svojstvo u pitanju i onda, nakon pritužbe, koja je besplatna, mnogo mi je važno da to kažem, zato što često nailazimo u praksi na zloupotrebe. Znate, advokati recimo naplaćuju građanima i građankama pritužbu, da im napišu pritužbu ili da podnesu, kako oni kažu, pritužbu. Nema takse. Potpuno je besplatna za sve građane i građanke. I taj obrazac koji smo mi napravili, a koji se nalazi na našem sajtu, je samo jedan vodič. Dakle, vi možete i drugačije to da napišete, ali mi smo tamo napisali prosto zato da bi ljudima pomogli, da su naravno vaši podaci, oni koji su nam potrebni, ne svi lični podaci, ali oni koji su nam potrebni, i zapravo šta vi vidite da je diskriminacija, da se onda opiše događaj koji je događaj, stanje, akt koji je diskriminatoran, i da se prilože dokazi kojima će te vi nama učiniti, one koje je podneo pritužbu, to zakon kaže učiniti verovatnim, ali dakle ukazati nam da je došlo do akta diskriminacije. Sve ostalo je naš posao. Ako nama nešto nije dovoljno jasno u pritužbi, mi ćemo zatražiti takozvanu dopunu. I tog trenutka kada dobijemo dopunu, kada stigne, dakle, jedna potpuna pritužba, tako je mi zovemo, mi krećemo u postupak i dajemo drugoj strani, šaljemo drugoj strani pritužbu na odgovor i prikupljamo sve činjenice i dokaze koji su relevantni, sagledavamo akta, analize. Ono što je jako bitno, možemo da koristimo i statističke podatke, jer kada nam je statistika potrebna, da dokažemo zbog čega je, recimo, žena nejednako tretirana u toj i toj grani, recimo, industrije. Potrebna nam je pritužba, ali imamo i druge mehanizme da delujemo, dakle to su individualni slučajevi diskriminacije, izvinjavam se, samo da ih dovršim, pa ću onda reći i ovim drugim modelima, da kažem instrumentima koje imamo za unapređenje ravnopravnosti. Ovo je zaštita od diskriminacije, zbog čega je primarno i osnovana institucija. Dakle, kada mi završimo naš postupak, utvrdimo da li je ili nije došlo do diskriminacije. Ako jeste bilo, onaj koji izvršio diskriminaciju, diskriminator dobija preporuku na koji način da otkloni to diskriminatorno postupanje, diskriminatorni akt iz pravnog i svakog drugog života, i dajemo rok od 30 dana da po tome postupi. Ukoliko ne postupi, izričemo meru opomene na koju ne možete da se žalite, već dobijete novi rok od 30 dana da postupite, i ukoliko ne postupite, mi o tome obaveštavamo javnost. E sad ste kod onog vrlo važnog pitanja, kad ste rekli koliko moći ima institucija. Pa sada mi nemamo represivne ovlašćenje, mogućnost da nekog kaznimo. Do sada se ispostavilo da je, zato kažem zahvaljujući vama iz medija, odgovornim medijima i delovanju u javnosti, kada mi
kao završni akt našeg postupka u kome neko nije postupio. O tome obavestimo javnost, to izazove zaista veliki potres u toj instituciji ili kod tog pojedinca. Za sada je procenat postupanja po našim preporukama od 80 do 90%. Ima pojedinih ličnih svojstava, mi kažemo da je procenat postupanja 100%, recimo invaliditet za diskriminaciju osoba sa invaliditetom, kada je u pitanju diskriminacija po osnovu godina starosti. Do sada, mislim, je bilo, išli smo i do 100% da svi postupe. Što je dobro, ukazuje nam na jednu vrlo važnu, vrlo važan aspekt života. Vrlo važnu vrednost. A to je da još uvek radi institut sramote. I da još uvek postoje, da je još uvek negde, visoko negde na lestvici taj da ne kažemo etika i moral, ne može sad pravo da bude glavni faktor, ali jednog stabilnosti jednog zdravog društva. Verujem da ćemo se kasnije dotaći i nekih tema koje će nam omogućiti da objasnimo šta zapravo pod tim mislim. Ali, dakle, brinu se još uvek i pojedinci i državni organi, institucije, da li će biti označeni u javnosti kao diskriminatori. Dakle, bit će na stubu srama, jer to je jedna vrsta javnog delovanja i pritiska i to radi, ali zato velika je odgovornost na instituciji. Trebate, neko kaže šta je to, pa mišljenje nije ništa. Znate kako? Sve pravnike koje pitate, pravnice kod institucije će reći pa 10 puta bi nam bilo lakše da uradimo bilo kakvo rešenje u upravnom postupku ili, dobro, naravno, presuda zavisi od kompleksnosti postupka, ali uraditi mišljenje. Mišljenje je vrlo ozbiljen akt u kome vi zaista morate vrlo argumentovano da navedete zbog čega je, naravno, na osnovu činjenica i dokaza šta je zapravo akt diskriminacije, u čemu se on sastoji, da imate potpuno obrazloženje, upravo zbog toga što vam je završni akt izlazak u javnost. E sada, pošto su se mnogi već navikli na to da je to ono što je kazna, da je uslovno, tako nazovem, nije kazna, da je ono kako se završava postupak, i neki koji se i ne slažu sa nama, nisu saglasni, naprotiv, i besni su. Zato što ih je neko pomenuo. Ljudi, besni su na nas ljudi, ali ovako, na nas, mi smo se navikli, nisu svi, neko podnosi lakše, neko teže, naravno neka to zavisi i od našeg, ono, zavisi od nekog unutrašnjeg jeli stanja, ali naravno ja sam se prosto navikla, vi prosto morate da pristanete na to da ste izloženi i jednoj netrpeljivosti i neslaganju, pa i kritici i besu zbog toga što ste izrekli i ono upozorenje javnosti, to je jedan od mehanizama delovanja, jer ste rekli ovo je apsolutno nedopustivo od strane nosioca javne funkcije. Pa naravno da zbog toga što većina ljudi polazi od ličnog i nema svest o tome, o svojoj odgovornosti u vršenju funkcije, će biti besni umjesto da budu radosni i da izađu i da kažu izvinjavam se, ovo je prilika da se izvinim, zato što naša institucija koju vodim ima i tu edukativnu i preventivnu ulogu, ne samo ovu u postupanju kad dođe pojedinačan slučaj, rešili smo slučaj građaninu građanki. Nije uvek naša preporuka izvinite se, zato što nije izvinjenje, nekada je vratite ženu na prethodno radno mesto zato što ste diskriminisali nakon povratka sa porodiljskog odsustva. Otklonite diskriminatorni akt, ponovo raspišite konkurs, bilo je ponovnog raspisivanja konkursa i napravite afirmativnu meru, jer se dešava, recimo, Rom radi u jednoj bolnici, evo navešću ono plastično primer, pa godinama mu se produžava ugovor o privremenim i povremenim poslovima, čuveni institut za nestabilnost na tržištu rada, ne samo kod nas, već jedan vrlo ozbiljan instrument koji se ukorenio, koji će stvarati velike probleme u našim životima i na tržištu rada, ako neko ne postane svestan da treba blagovremeno delovati, ako ne želimo scenario sa kojim se suočavaju mnoge evropske države koji kažu ne možemo da dobijemo lekara 100 km unaokolo ili medicinsku sestru. Vraćam na primer, nekoliko puta kada je raspisivan konkurs, tada nije bio primljen, već da se prednost nekom drugom kandidatu koji je podobniji, pa ponekad naravno i kada je pripadnik određene političke stranke, zato sam i rekla ne može, i davanje prednosti je diskriminacija. I tek nakon pritužbe i
u okviru, dakle, nakon našeg postupka je bio zaposlen. Dakle, navela sam samo neka dva primjera, ali kada se radi o javnoj sferi ili recimo još jedan, dakle, žene medicinske sestre su sklonjene u jednoj bolnici, potpuno smenjene su sa mesta glavnih sestara i sklonjene na potpuno druga radna mesta zbog toga što je predrasuda, vi ste 50 plus i vi ne možete da savladate ove digitalne veštine, a ja samo sam pitala, mislim, prosto onako pitamo, za nije nama, mi nismo imali dilemu da se radilo o diskriminaciji. Imate nekada relativno jednostavne postupke kad neko uzme i napiše na čelu, kao ono na prodavnicama, traži se mlada i atraktivna radnica do 30 godina. Sad je toga ipak sve manje, navikli su se, ali u javnom prostoru vidjet ćete i dalje prilično često ne govor mržnje po definiciji zakona, nego često onaj drugi oblik, to je ponižavajuće uvredljivo postupanje, jer pa do prošle godine, ne znam da li znate, da stariji nisu mogli da putuju zbog ograničenja koja su imale osiguravajuće kuće. Da, jer to mi je baš bilo neverovatno, to sam skoro nešto čula. Jeste videli možda, da ne mogu da dobiju uopšte osiguranje. Da, nije, jednostavno stari ste. Pa mislim što vi znate tačno kada će koda umre, misle smrt je, jel, deo ono, jel, završnica, svi ćemo umreti. Ovo zvuče onako strašno, ali istinito. I sada neko će reći, ali sad 65 plus nema putovanja, jel to je veliki rizik. Ne, pa, jel, možete da sagledate. To je kao i ove žene 50 plus. Nema potrebe da učite digitalne veštine, a koliko ima ona do penzije? Još 15, jel tako, prema zakonu. Aktualnom sada očekivanju. Pa čekajte, da li šta sada, samo ćemo biti poželjni u društvu od 25 otprilike do 50 i posle toga idete u zaborav i starog vožđe, ono ništa se ne ceni, ni vaše, jel, znanje, ni institucionalna memorija, ni sve ono što imate da date, a do 20. znate kako ono tretiraju, 25. Vi ste mlada žena i puno mlađa od mene i sigurno sad vi sad se više sećate, mada je isto bilo. Isto je, nažalost, je bilo isto, ta predrasuda na tržištu rada, da ste mladi, dakle, nezainteresovani, nemate iskustva, ma šta bolje mi je da nađem neko ko je već radio, kao da inače je moguće da negde steknete to iskustvo ako vam neko ne da šansu, a da ne pričam da to posebno ono važi za mladu ženu, jer ona će otići na trudničko, a zatim i porodiljsko odsustvo, što je tačno. Naravno da će otići, treba da se radujete zbog toga što odlazi, zato što, mislim, svakako neko treba da rodi tu novu radnu snagu, ako polazite iz perspektive poslodavca. Ne mislim da je to, naravno, ja ne mislim da je jedina uloga, ali ako ćemo pošteno, oni često zaborave da je to blagodet, pogotovo u ovim vremenima ugroženog seksualnog i reproduktivnog zdravlja. Spomenuli ste žene na selu i mislim da je to jedna velika tema o kojoj koje se ne govori dovoljno ni u medijima, ni nigde. Zapravo, dosta su skrajnute sve te žene iz ruralnih područja kod nas, a mislim da je jako važno, eto, da ih spomenemo. Rekli ste da ste dosta i na terenu. Koji su neki najveći problemi sa kojima se one suočavaju? Eto, šta ste vi iz toliko grada i verujem da ste imali dosta ili ličnog kontakta sa svima njima, saznali o njima zapravo? Pa hvala vam što me to pitate, pošto je to isto razbijanje predrasude kako i se vi bavite samo tim modernim temama i nekim temama koje interesuju žene koje ipak dominantno žive u ovim gradskim područjima i te predrasude koje bi onda važile istovremeno i za pratioce, da su to ljudi koji se ne interesuju za tuđe živote, što sam sigurna da nije tačno, već da su to upravo ozbiljni ljudi, ozbiljne žene koje interesuje i neko drugi ko nije samo u svom bablu i eto, meni je ovde dobro i uopšte mene zanima. Mislim da je mnogo važno da to preispitujemo stalno svoje privilegije i da razmišljamo o tim nekim drugim ženama koje žive i nešto drugačije živote, imaju drugačije uslove potpuno. Pa bez toga sigurno ne. Bez toga nema napretka. Nema sigurno napretka zbog toga što onaj koji je u mogućnosti da pomogne i sagleda upravo to i treba da radi, a ne sada da čeka da se to tek samo od sebe promeni. Jeste, to je velika tema, veliki ozbiljan potencijal za dalji društveni razvoj i stabilnost. Žene sa sela
iz naših sela imaju zaista jednu posebnu vrstu snage i ona znanja i iskustva koje ne mogu da se nauče ni na jednom fakultetu i koja se nedovoljno cene, kao što se inače ne cene dovoljno one profesije u kojima žene čine većinu radne snage, a to je ta čitava jedna grana brige i staranja o drugima. Pogledajte koliko i dalje, bez obzira na narasle potrebe koje diktira aktuelna demografska struktura za negom i brigom, pogledajte koliko su to nisko plaćena zanimanja. A da ne pričam o tome, ne brinite, vratit ću se sigurno na ovu temu, ali videli ste i pre neki dan pojavilo se u medijima kakva katastrofa zapravo pogađa obično gradsku ženu, poskupele cena čišćenja i vrednost rada žena koje čiste. Pa probajte i vidite je li vredno. Jer za Boga to je bilo zanimanje koje je onako tretirano kao ništa, podcenjeno i jedan neadekvatan odnos prema toj poziciji, odnos nipodeštavanja i nepoštovanja. Pa onda probajte sami, pa očistite i vidite da li vredi ili ne vredi, pa se onda i zapitajte zašto je teško naći i zbog čega je sada sve teže pronaći nekog u toj profesiji, pa zato što je bilo toliko nisko plaćeno da je to bilo sramno. Isto to važi i za ovaj rad žena na selu koje rade bukvalno od jutra do sutra, kako one kažu, bukvalno od svitanja, od 5 sati, od onih poslova u štali ko ima stoku, oko koje se treba brinuti, a zatim povratak u kuću, pa zatim idemo sve one redovne kućne poslove koje tamo uglavnom rade žene, mada primećujem, kao i ovde u gradu što primećujem, da se ipak su muškarci mnogo više u odnosu na neke periode ranije uključeni u te poslove, ali daleko od željenog stanja i daleko od ravnopravne, daleko od ravnopravne raspodele poslova, mada u ovoj mlađoj generaciji, recimo u većim gradovima, ćete videti mnogo više podele poslova. Ali te žene ne da ne kukaju, one to nose, taj teret na svojim leđima bez jedne reči, eventualno se ponekad požali ako ima priliku i onda taj rad je apsolutno neprepoznat jer one su bez socijalnog, bez penzijskog, bez zdravstvenog osiguranja. I mi smo upravo na tome rešili da posebno radimo. Odredba za koju smo mi smatrali da je koju ja i dalje smatram da je najvažnija, ali nije još uvek se u praksi operacionalizovala, je odredba Zakona o rodnoj ravnopravnosti, čuvenom zakonu koji je izazvao apsolutno bespotrebnu raspravu, ali ona naša priča zaprotiv, mi smatramo, je odredba kojom se omogućava zdravstveno osiguranje kada žena nije u mogućnosti da na drugi način ostvari to svoje pravo, a često to jesu žene sa sela koje su nekada vode, a nekada uopšte uglavnom ne radi se o registrovanim poljoprivrednim domaćinstvima, gde na taj način ostvaruju ova sva prava po osnovu rada i pravo na penzijsko i socijalno i pravo na zdravstveno osiguranje, već se tu radi o jednom svakodnevnom radu koji nije dakle, u sistemu i često od toga ne ostvaruje zaradu, već je to što zapravo bude rezultat njihovog rada, ipak muškarci u kući raspolažu tim novcem, a da ne pričamo o tome da i dalje imamo jednu uvreženu praksu koja govori o jačini običaja, morala, patrijarhalnih normi, njihovoj nadmoći nad zakonom, jer prošlo je mnogo više od pola veka, sad više i ne znam koliko, 70-80 godina od kad su žene formalno izjednačene odmah posle Drugog svetskog rata u pogledu prava na nasleđivanje. A vi danas, treća decenija 21. veka, evo pre neki dan dobijamo pritužbu od žene, kaže neće sada niko sa njom da priča i ne daju mi da priđem svojoj njivi, delu njive koji je nasledila, zato što sa njom sada ne govore ni majka ni brata, zato što se nije odrekla u korist brata, jer
tako je trebalo, tako se od nje očekuje. Da, ja sam se iznenadila, tu je bila ona kampanja Koliki je moj deo žene, yes. Kolubarsko žuka, mislim da su one su vodile, sjajna je kampanja. I tu sam tek shvatila koliko je zapravo to i dalje rasprostranjeno. One su povremeno objavljivale svedočenja tih žena koje su evo, se odrekle. Evo, vidjet ćete ih ponovo. I meni je neverovatno da je to i dalje toliko prisutno u našem društvu i da se dešava. A te brojke koje su one napravile pokazuju da je i tekako prisutno. Vrlo prisutno, pa dominantan obrazac ponašanja. Mm. I evo imat ćemo upravo, oni će biti naši glavni gosti jer su se posebno bavili tom temom, jer sa UN Womenom i odazvala nam se javnobeležnička komora. Vrlo važno su rekli, mi smo spremni da damo još veći doprinos da upravo objasnimo ženama koje su posljedice, dakle, neprihvatanja, koje odricanja od nasleđivanja, dakle, spremni da daju veći doprinos tome. Imat ćemo jednu konferenciju 28. ili 29. novembra, evo upravo kreiramo program gdje ćemo predstaviti između ostalog i ta iskustva koje je Žuko imao i koje ste vi sada pomenuli, vrlo važna tema. Ali evo spomenut ću jedan od načina na koji smo mi, pored ovih naših svih, da ne nabrajam, jer ne možemo sada nabrojati sve inicijative, preporuke, pojedinačne pritužbe, ali evo sprovodimo jedan projekat zahvaljujući ambasadi Kraljevine Norveške koji su nam dali jedan deo sredstava uz partnera UN Women, da gdje smo u saradnji sa dve organizacije, Sačuvajmo selo iz Priboja i Udruženje poslovnih žena Nadeža Petrović iz Čačka, koje smo izabrali kao strateške partnere jer su imali kapacitete, smo osnažili sada već jedno 40-50 žena, pa onda mi tu uvek kažemo pomnožite još sa sigurno 2 i 3, jer svako od njih je svako onda povukla bar još jednu ženu. Krenule su od toga da su naravno bile neke, voli da kaže jedna od tih žena, mi smo se plašile kompjutera, kao da li uključiti sad ovo ovde čudo ili ne, do toga da one imaju digitalnu prodaju sad svojih proizvoda koje su one same kreirale na raznim web platformama i prikazuju svoje proizvode. Bežale su od kamere kad naiđe neko tamo da pita kako je, jer ono, znate kako je javni nastup prvi put, a pošto su prošle edukaciju, moja koleginica Daniela Šegan, vaša koleginica im je držala do onog oslobađanja, evo je kamera, ajde mi da kažemo nešto o našim proizvodima. I od toga da neke od njih nisu imale pasoš i išle su do Priboja ili Čačka, pošto su to iz okolnih sela, i imali smo žene iz Vrnjačke Banje, pa su tu ono do Kraljeva i Beograda maksimalno. Išle smo u Hrvatsku, Sloveniju, Austriju, Italiju, Nemačku i Švajcarsku. Dakle, to je bio dve studijske posete podeljene. Baš smo se, zahvaljujući jednom ličnom angažovanju Vesne Baur, predsednice udruženja iz Čačka, njenom ličnom angažovanju smo uspeli da ih odvedemo u Švajcarsku, koja je jako skupa za naše uslovi i za naš projekat, ali pošto su tamo svi kada su čuli što žene žele da čuju i vide, tako izlazili u susret, pa su sve te nekako i cene smanjivali i žene su uspele da vide kako sad izgleda nekoliko imanja poljoprivrednih u Švajcarskoj. I recimo meni je ostalo najviše usjećanje tamo, ako hoćete se bavite poljoprivredom, jedan član porodice mora završiti poljoprivrednu školu. Mm-hmm. Dakle, nema ono improvizacije i ti ne znaš ništa o tome. Nego, recimo, to mi je ostalo usjećanje, ali mnogo toga sam vidjela, ali šta je najviše ohrabrilo naše žene? Onda su one vidjele, pa čekajte, mi oni ošte ne rade ništa mnogo drugačije od nas. Ajde da vidimo šta onda to kod nas fali, kad one pitaju kao, e pa koliko je vama tu razmak u leji između, ne znam, luka, paprike, ne znam, krompira, i sud oni kao ispituju te neke stvari kojima se one bave i onda zaključe, da pa mi ništa ne zaostajemo, imamo manji prinos, čekajte da vidimo o čemu se radi, da digitalizacija, mehanizacija, bolja opremljenost, bolji prolaz na tržištu, ali su se one ohrabrile, onda došle su pa su krenule da sređuju svoja dvorišta na drugačiji način. Ali najveća pomoć su bila zapravo taj jedan deo, su bili direktni grantovi za kupovinu onoga što je njima potrebno da započnu tamo svoju poljoprivrednu proizvodnju. Dakle, to je, nije uslov da bude vlasnica zemlje,
recimo to, tome se, sam uvek zahvalna prijateljima iz Norveške ambasade koji su prihvatili, jer ako biste vi rekli treba vam vlasništvo na zemljama, ko bi nam se javio? Koga bi našli? Ne. Dovoljno je bilo da, dakle, imate tu zemlju u vašoj porodici i tu su one postavile plastenik, dobile kopačice, sisteme za zalivanje i tako dalje, pa onda kasnije u toj, ne znam, hidraulične prese za pravljenje zimnica, ne znam, uzilice, imate tamo u pribojskim selima su im potrebni posebni bazeni za vodu, nema uvek vode. Mislim, to su stvari o kojima sada vi ovde, ja uvek kažem, ja se uvek trudim da nikako ne razmišljam iz cipela žene na Savskom vencu, ono, tu mi je lekar u Pastarovoj kilometar i po dva. Nego, kad kažete jeli, da li idem na teren, pa ja mislim da ne, teško je razumeti, teško je ako vi ne idete na teren i ne razgovarate i ne vidite te stvari uživo i ja naravno imam i to, imam i lično iskustvo jer sam rođena i odrasla na selu pa sam onda živjela i u malom i u velikom gradu i mogu, da, ja recimo mogu vrlo brzo da obuvam te druge cipele, da razmislim iz te perspektive zato što je to ona institucionalna memorija pa mi pomaže. Naravno onda jako slušam sve šta ljudi govore i posebno žene jer vi da biste njima nešto pomogli, vi morate njih da slušate, a ne da sada uzmete i ponavljate kao mi smo uzeli neki tamo. Znate, ima taj jedan birokratski pristup, sigurna sam da ste vi novinari i novinarke notirali, kao mislim, odemo mi tamo, ma čitamo, mi smo donali strategiju, akcioni plan, oni ljudi došli da im kažete nešto konkretno ili da ne pričamo o tome, kažu vam, evo vi imate problem, izliva vam se reka, oni vam kažu napišite projekat. Tamo, pa da li, mislim, pa stvarno nije u redu da se tako odnosite prema građanima koji su već ovo sada, kažem, i još smo u tranziciji, pa taj period traje i traje, mnogo toga smo prošli, znate što je sve dešavalo kod nas 90-ih, prosto kasnimo, ne možete tako da kažete, nekome sad i napiše projekat, pa dođite pa onda napišite. Pa smo imali naravno nekoliko radionaca, jedna od njih svakako jeste pisanje projekata, apliciranje na različite vrste poziva za dodelu besplatnih, sredstava, bespovratnih sredstava. Dakle, važne su sve te obuke, ali morate time da se bavite kontinuirano i predano i da zaista razumevate da ne pocenjujete tu ženu. Da shvatite. Ja znam da ja sam jednom prilikom sa Malinom Stanojević pričala. Jeste, Malina je predsednica, ona je partnerka na projektu. Da. Ona, koliko je, mislim, ja sam se zadivila ono, njenom entuzijazmu, snazi i na koji način je ona mapirala ne samo šta njoj sad treba, nego svim tim ženama u selu. Pričala mi je kada im je objašnjavala kako koriste Zoom platformu i da ne moraju, jer u nekim selima vi ne sretnete drugu ženu, 6 kilometara od vas nema u njivi druge žene. I kaže, nama se nekad pije kafa, hoćemo da popričamo, da razmenimo mišljenje. I onda mi je pričala to, najsmešnije mi je bilo što sam je pitala kako se korona odrazila na nju, ona kaže, pa isto, ovde vam je sama žena u krugu 10 kilometra, nema drugu ženu. I onda su pričale kako su učile druge žene da koriste Zoom platformu i kako su prvo je koristile za te razmenu poslovnih informacija, a onda smo, kaže, shvatile da možemo da ujutru popijemo kafu na Zoomu, ne moramo da prelazimo 10 kilometra da bi srele jednu drugu i pozdravile u njivi, nego zapravo možemo i od tad ima tradicionalnu kafu na Zoomu. Zoom kafu? Pa da. I mislim, pa ne, hvala vam što ste pomenuli. Baš Malinu. Yes. Ona je partnerka bila kao predsednica udruženja Sačuvajmo selo. Eto vam najplastičniji primer. A jel bi ovde, ako niste, da eto i vi niste, da niste imali priliku ili biste razmišljali iz perspektive, aha, treba mi Zoom da popijem sa nekim kafu, jer pričate o selima gde su kuće udaljene po 7-80 km. Mislim, hvala vam što ste upravo na tom tragu prepoznali koliko je važno sada da ne posmatramo. Da, ima zapravo toliko nekih sitnica. Ona mi je pričala i da kad radi sa tim, evo, pozdravljamo je puno, ja već dugo zovem da dođe, ali ona uvek kad dođe ovde ima dosta obaveza i nikako se poklopimo, ali baš mi je velika želja i da nju ugostim. Moraće. Da, ali to koliko je zapravo teško kad ona obučava te neke žene, ima neka druženja sa njima, edukacije i sad te žene odlaze kući i muževi ih često pitaju gde ste vi bili, na što ste trošili vreme i ne znam ja šta sve.
Znači, to su neke stvari u kojima mi uopšte ne razmišljamo i ne padaju nam na pamet. I onda ona njima pošalje teglu nečega da one nešto odnesu u kuću, da ne bude da su se vratile praznih ruku i gubile vreme na ne znam koje stvari tamo. Jeste, ali Malina su... zna, ne pita, vidite. Ona je rešila teglom. Jeste, rešila je teglom. Ali nije to uopšte, je, treba biti dovoljno mudar. Pa... u takvoj sredini pronaći način kako ćete da prevaziđete. A ja inače mislim da ima mužova i u Beogradu, pitaju partnera, pitaju gde si bila. Zaista je jako važno imati tu podršku druge strane, jako je važno imati razumevanje od muškaraca u ovom dominantnom muškom, maskulinom, ja volim da kažem ovom toksičnom muškom, maskulinom, konzumerskom društvu sa pravilima, onim brutalnim pravilima liberalnog kapitalizma u kome se o ljudima malo vodi računa, već samo koliko sve to može da donese profita. Mislim da je to jedno vrlo kompleksno, teško vreme i to ženu danas stavlja u jedan vrlo komplikovan položaj gde ona se prosto nalazi ono skučena i konfuzna između tog tradicionalnog i tog konzumerskog odnosa prema svemu u životu, prema njenom životu, prema telu, prema seksualnosti, prema svemu. Mislim, prosto nekako ponekad mi se učini da živim u ovom svetu gde je ono sve je komercijalizovano, sve je reklama, sve je površno, sve je kult mladosti, kult lepote, kult brzine. Ono, ponekad mi se učini da ću u medijima, ako se predoziram, nekad se predoziram televizijom, ja sam iz one druge kao generacija, moje deca kažu da sam ispala iz vremeplova, ali ja volim televiziju. volim TV, ali onda se nekad predoziram i kažem, znaš šta, ugušit ću se od ovih anticelulit sredstava kojima te bombarduju i ono, anti-aging tema. To moja omiljena tema koju volim da... Jel da? Pa ne, volim da otvaram tu temu, mislim, pa ne. Jeste, ja se brinem. Ovde nekoliko puta, pa gde ćemo stvarno da završimo? A jel mislim, ako budemo uopšte stvarali tu atmosferu u kojoj je sramota ostariti i u kojoj mora da ostanemo večno mladi, lepi i gde je fizički izgled kao uslov za kvalitet života, za napredovanje, što to je neki ono, glavni postulat života, glavna vrednost. To je prosto nešto što mislim da mi moramo, morate vi mlade žene tu nešto, mlađe da učinimo, moramo svi zajedno da učinimo, mi prosto to moramo da to učinimo nešto, da to razbijemo, te predrasude. I mi prosto moramo da napravimo jedan drugačiji sistem, jedan drugačiji sistem vrednosti i okvir, jer starost nam je svima jedina sigurna budućnost i mi prosto moramo da se pripremimo za to doba i da stvarno negde živimo neopterećeni svime time što starost sa sobom nosi, mislim, u kontekstu promene fizičkog izgleda. Ne mislim, naravno, na dobre i zdrave stilove života i brigu o sebi, pre svega, jer neće vam niko pomoći ako se vi o sebi ne brinete i ako vi nemate svoju svrhu života, ako vi niste pronašli. Da, ali eto, spomenuli ste mi pre ovog razgovora da ste imali jedno iskustvo, da ste videli neke radove mladih ljudi, dosta mlađih ljudi koji zapravo razumeju starost i drugačije se malo odnose prema njoj, pa to me je malo onako ohrabrilo. Da, i moram da kažem da mi je lepo da čujem tako nešto. Pa kako ne, mi se svaki dan se ohrabrujemo ovim dobrim primjerima i mislim da je primjera dobrih mnogo više, posebno među decom i mladima, nego predrasuda je jaka. A inače, radovi o kojima govorite su oni koji su pristigli evo i ove godine, evo upravo se završava pregled, komisija se evo muči. Mi im kažemo šta da radimo, prihvatili ste, to je konkurs za najbolju fotografiju, najbolji esej i najbolji likovni rad na temu međugeneracijske solidarnosti, zovemo je most međugeneracijskog razumevanja. Zato sam pomenula na početku, i to nije moja rečenica, volela bih da je moja, ali moja omiljena antropološkinja Margaret Mead je rekla da upravo je to, da su međugeneracijske veze
ključ mentalnog zdravlja. Mislim da su one najvažnije za naciju. Kao što je, mislim da je prosvećena i obrazovana žena takođe najbitnija za jedno društvo. Ali ove veze međugeneracijske su zaista veoma važne, mnogo često na njih zaboravljamo i zaboravljamo tu razmenu. Pa čitavo naše društvo, naš društveni ugovor počiva na toj međugeneracijskoj solidarnosti. Naš sistem penzijsko-invalidskog osiguranja na njemu počiva, on je formalizovan. A da ne pričamo o tome da su mnoge porodice i mnogi životi upravo na taj način spašeni zato što su, dakle, mnogi su spasili, mnogi stariji su upravo spasili živote ljudima zato što nisu, ne možete danas u ovom vremenu je nekada jako teško da sve to ishendlate, kako ove mladi kažu, da sve te neke svoje obaveze ispunite, a da istovremeno sačuvate svoje mentalno zdravlje, pa kad svakoga pitate ko ti je pomogao, pa mislim uvek su tu na prvoj listi su tu uvek oni koji su vam vaši roditelji ili vaše babe, dede, i uvek je to neko stariji iz generacije ili neko od starijih prijatelja, starijih od vas ili u starijoj generaciji. A ti mladi, dakle, radi se o konkursu za učenike 6., 7. i 8. razreda, odlučili smo se za osnovnu školu. Mi smo impresionirani njihovim razumevanjem. Šta su predstavili, baš me podrške. Zanima šta su motivi neki koji su glavni. Ne, ali oni otvoreno kažu da nije moje bake, sve bi se u našoj kući raspalo, imate rečenice koje tako počinju. Ne, sa baka je, ili neka, oni su čudotvorci. Mislim, kao deda, on ima rešenje za sve, on sve popravlja. Baba zna sve da spremi. Znam, kada je prazan frižider, ja ne znam kako, baba je mađioničarka, ona sve to ume da spremi. Baba uvek ima vremena. Problemi. Ona bi htjela da daje mnogo više, ali oni nemaju. Gledao sam je kako broji poslednji novac u novčaniku. Plakao sam. To je zaista puno emocija. Prošle godine, ove godine je nešto manje. Prošle godine i ove godine je nekog inače malo teže. Ova godine je naravno obojena masovnim ubistvom u školi Vladislav Ribnikar, pa i početak školske godine. Prošle godine toliko radova bilo na temu nasilja nad starijima. Ako vam to piše dete, ona sigurno ima razlog zašto to piše, jer znate kako ono, kao roditelj, sigurno sam da ste se i vi navikli da ne slušate samo, nego da gledate ono i ponašanje i šta dete crta i odakle mu ideje, to sigurno. Nasilje nad starijima je veoma kompleksna tema i za stručnjake. Stručnjaci ne mogu da prepoznaju da je neko stariji izložen nasilju, bilo psihičkom, fizičkom, zlostavljanju, samo zanemarivanju. Dođete kod lekara pa on nije obučen. Dakle, to što su ta deca to napisala nam ukazuje da je taj problem mnogo dublji, da je to možda onaj poslednji tabu kad se radi o nasilju. Pošto vidite, mislim da nema dileme da je jedan od najvećih problema, ja, kada govorimo o položaju žena, sigurno rodno zasnovano nasilje. Ja uvek kada me pitaju šta je najveći problem, ja bih svakako rekla... Jel kažete, jel to smatrate jednim od gorućih problema kada je položaj žena u našem društvu? Da. Mislim, ako je vaša bezbednost ugrožena na mestu koje treba da bude vaše najsigurnije mesto, mesto vaše sigurnosti, duhovnog i svakog drugog razrastanja, mesto gde se osjećate dobro i da želite da idete što pre, ono koje idem kući, jer ona je, šta je svakom od nas, simbol kuća, a vi tamo vam se ne ide jer vas čeka nasilnik i živite u strahu, pa ajde navedite vi meni koji je drugi. Drugi, ajde, možemo da ga uporedimo, je siromaštvo. Tamo nemate šta da jedete. Ali ovde je sad stvar u slobodi, nekako ćete se i snaći za tu hranu. Strah od nasilnika, i sada naravno neko će se uvek naći pa reći pa mislim pa što ne ode od nasilnika. To su oni nepoznavaoci. Mislim, to je nekako ne, nekad mi suvišno. Jeste, meni je femicid stvarno nešto što sad već zaslužuje... Ogromne su rad, znate koja je brojka. I samo brojimo i samo pričamo koliko je strašno svi i... Šta mislite vi da su koje su mere neke koje treba da se preduzmu što pre, jer definitivno
preuzima sve ovo, pogledajte i region šta se dešava, imali smo i u Bosni slučajeve, sad sam, jutro sam pročitala nešto u Makedoniji, da li imamo sad ženska udruženja koje predlažu neke konkretne mere, Femplac je predložio da imamo tu neku vrstu Femicid Watch. Da, pa mi da, smo ih podržali, da, mi smo ih odmah podržali sa inicijativom, da je potrebno da imamo jedno telo, oni su nas vidjeli takođe kao važa. Pa imamo statistiku, ali ne vodimo je na pravi način, ali nama treba analiza, ali kvalitetna analiza svakog tog slučaja da upravo uputi sistem i da kaže čekajte, čekajte, ovde je. Ovde smo pogrešili, mislim da je ovde to je jako greška. Važno. Da. Naravno da je taj važan. Evo recimo mi smo notirali jedna od naših inicijativa, pored nekoliko inicijativa koje smo uputili Ministarstvu pravde, između ostalog za upravo prepoznavanje femicida kao krivičnog dela, izmena krivičnog dela silovanja koje do sada uvek zahteva da postoji ta prinuda, a ne da je da ga tako sažmem. Da ne nabrajam sada sve što smo uputili u vezi sa krivičnim zakonikom, već i inicijativa za izmenu zakona o izvršenju krivičnih sankcija u kome tražimo da žrtva bude uvek, žrtva nasilja bude uvek obaveštena o izlasku počinioca krivičnog dela iz zatvora ili kada je u bekstvu i kada se desi bekstvo iz zatvora ili kada završava izvršenje sankcije, dakle odsluženje kazne zatvora, zbog toga što su to rizični, pokazalo se da su rizični momenti, jer prema sadašnjem, dakle, nije tako, nego ona žrtva nije obaveštena, već ukoliko je samo to zahtevala, a u stvari žena nema i nije ni obaveštena, ona nema informaciju, jer uvek nekako podcenjujemo značaj informisanosti. Pa evo, nas dve smo ovde, bi pažile obe svaka je svoje neke perspektive za informisane žene, a ja sam sigurna da se vi svakog dan zapitate kako ja ovo nisam videla ili znala. Evo, ja sam svaki dan suočena sa time da mi fali neka informacija i drugo, kada mi kažu da će neke probleme rešavati samo propisima, meni je to prosto nekada mi pozle kad mi kažu da će doneti neki zakon ili pravilnik, jer ja više ne mogu kao pravnica da ispratim tu količinu znači to je neki, ja zovem, pojava hipernormativizma, da ćemo svaku stvar tako rešiti. Ali ne sistem vrednosti kultura, kulturni obrasci. Mislim da je jako važno pričamo o tome koliko je sve to povezano i ta količina seksizma i mizoginije u medijskom narativu koliko utiče na nasilje, direktnoj vezi. To da je žena ništa, da je ona, zauzima na medijskom nebu mesto. Zabava, slobodno vreme, anticelulit, trice i kučine, slobodno vreme, zabava. Jel tako? Od tamo, ne znam, u ovim tradicionalnim medijima, od druga polovina, tamo su ozbiljne teme rezervisane za muškarce. Ako vam se pojavi naučnica neka ili umetnica ili političarka, to je, ili novinarka ili neko od nas koji obavlja javni posao, to je vrlo retko, jer su velike, velike teme, kao da druge teme ove životne nisu velike, one su rezervisane za muškarce, a ženama se zaista daje mesto tamo da se to, da je nebitno. Pa to je to ono malo što sam vam pričala, preplavljenost tim nekakvim tretmanima, po tome šta je, znači, na hiljade strana šta je radila i privatni život nekoga koje se zove Starleta. Mislim, meni je to zaista teško za razumevanje. Da. I uopšte mi je generalno teško za razumevanje šta se dešava sa medijima i hoćemo li uspeti, jer kasnimo toliko za tom regulativom, da pronađemo pravi način regulisanja ovih novih kanala komunikacije, jer ne možemo da pristavimo nemo na to da je sve dozvoljeno u toj digitalnoj sferi, jer to ne može da nas odvede na dobro, zato što vi prosto vidite raznorazne vrste otvorenih promocija, poziva na nasilje na koje se vi ne možete ni da stignete više da reagujete. Nekako nagomila se neke situacije gde se vidi da je došlo do nekih propusta. Imamo taj već nekoliko slučajeva gde se ispostavilo su žene alarmirale institucije na svoje nasilnike i da se na kraju desilo njihovo ubistvo. Kao što je, na primjer, žena koja je u Pirotu ubijena i znamo da je bio tamo i protest i Autonomni ženski centar, mislim da je čak tražio javno slušanje o tom predmetu da bi se utvrdile
tačke, zapravo greške i propusti, zato što je to nešto što stvarno ne sme da se ponavlja, jer žene čak, znamo koliko žena ni ne prijavljuje i koliko su zastrašene, a sad se ispostavlja da i kad prijave, opet dođe do tog užasnog kraja za njih, da one više zapravo ne postoje. Znate vi možda šta se desilo sa tim javnim slušanjem, je li se ono desilo na kraju ili... Nemam informaciju. Bilo, ne bi bilo pošteno da zaista govorimo o slučaju koji ne poznajem dovoljno, jer mi se informišemo u medijima, ali imamo tu zabranu prilaska kao neku meru i ona se da, znači imamo definitivno u tom delu, dakle, zaštite i u tom određivanju mera i određivanju stepena verovatnoće rizika očigledno imamo puno prostora da se tu, da se tu napredi, ali bi upravo ovom dobrom analizom, naravno i evo, ja podržavam taj predlog javnog slušanja, došli do toga šta sve nedostaje u sistemu, ali sa druge strane nećete vi da sprečite, čak imate situacije u kome ima, oni su ređi, da je sve preduzeto. Mada je više češće bilo slučajeva ubistava gde ste videli da nije uopšte bilo prijavljivanja. Nećemo sprečiti svako ubistvo, ali treba da dovedemo do toga da nije, da bude sprečeno svako ono koje je sistem mogao da spreči i da je mogao da preduzme sve dakle moguće mere, ali to zahteva i mnogo više kapaciteta u sistemu, da budemo realni, jer nije na mnogim mestima i nemate dovoljno kapaciteta i mnogo je kompleksno. Ali ja moram isto opet da vratim, vi sad kažete, evo vidite šta se desi, hoćemo li sad opet da intervenišemo u tom, ne možemo da intervenišemo samo u tom zakonodavnom okviru, nego moramo u ovom preventivnom, mi moramo da napravimo društvo u kome žena nije vlasništvo, u kome se to ne dovodi u pitanje, da vi nemate pravo nekoga da ubijete. Ali vidite, gledali ste, sećate se one najstrašnije scene iz Bosne i Hercegovine kada se snima ka ubistvu. Da neko sebi kaže, ja sam, došao sam da te ubijem, šta ćeš sada, jel ne možeš ti od mene da odeš. Mislim, to je sigurno jedna od najpotresnijih scena ali vi imate i danas, imate čitave delove društva koji sasvim normalno, vrlo pozitivno gledaju na takav odnos prema ženi. Pa i ovaj koji sam vam malo pre, o kome sam vam malo pre pričala, gde je sasvim prihvatljivo da vi ogolite ženu, da je svodite na ništa, na objekat, na njeno telo. Pa pogledajte šta je dominantno u medijima. Pa telo. Jel to je žena? Prosto, mi stvarno moramo da učinimo na tom polju da bi se žena poštovala, žena je ličnost, ravnopravno ljudsko biće. Mi moramo da dobijemo generacije dečaka i devojčica koje su odrastale tako, uvereni u toj vrednosti, a ne u ovoj u kome danas muškarac to sebi da za pravo. On nije gledao nijedan zakon kada je došao da je ubije. Mogli ste da imate zaprećenu smrtnu kaznu. Ne znam da li se slažete sa mnom. Znači, ima, ne sporim da ima mnogo toga što je urađeno. Mnogo toga još mora, mnogo može i mora da se uradi u sistemu zaštite. Sva ova potpuna usklađivanja sa čuvenom Istanbulskom konvencijom, koji znam da su ono vaši pratioci upućeni da ona daje zaista jedan dobar okvir za zaštitu. Ali moramo da stvorimo ovo društvo o kome vam pričam, u kome se prosto i dečaci i devojčice i onda nadalje sve generacije drugačije osjećaju. Ja sam sigurna da se i dečaci danas ne osjećaju i znam, živim sa dečacima, ne? I oni ne znaju šta je to danas prihvatljiv obrazac ponašanja. Nije ni njima lako da se snađu sada u ovom nekom, ja ću da kažem, prelaznom sistemu u kome se sa svih strana bombarduju tom jednom toksično muškošću, šta je to što da biste bili dovoljno dobar muškarac treba da radite, kakve gluposti treba da izgovarate, kako treba da izgledate, kako da se ponašate, kako kažu neki kao pravi Balkanac, to nije ponašanje dostojno jednog Balkanca i šta je to što je... Ili još to postoji kao Balkanac? Kako nema, ima Balkanac, kako da ne, to je moja predmet, moje stalne rasprave sa mojim sinovima koji naravno u kući ne uče stvari s kojima mi oni dolaze kući pa kažu pa ne možemo tako kako si ti zamislila, to Balkanci ne rade, moraš to da shvatiš. I onda
imate samo jedan, nema nekih naročitih izbora, idemo svaki dan po nekoliko sati, challenge kako bi oni rekli, dok ne stignemo, nekada se ne promeni taj zaključak, nego moraš ti da razumeš neke stvari, onda naravno, dobro, imam tu sreću da moj suprug to nekako razume, dobro, pa onda uleće sa tim, pa eto, dobro je da nekada prekine tu taj moj način razgovora, jer ima naravno bolje razumevanje, muškarac ima bolje razumevanje i naravno dobar im je uzor da objasni, čekaj, stani, dečak mora da nađe svoje mesto pod sunce, molim te, nemoj tvoje metode. Ovo sve govorim zbog toga što ne, zato da sad nekom ja pričam, ono, sad težini mog života ima mnogo većih problema u porodicama, nego da kažem da su nam potrebni uzori dečacima. Vrlo je malo među muškarcima onih koji razumeju kakav kvalitet zapravo toj politici, političkom životu i kreiranju politika javnih mogu da daju žene iz svoje perspektive. Pa njima ne mogu da padnu neke stvari na pamet. Ne, apsolutno ne mogu da im padnu. Prosto oni o nekim temama neće govoriti. Jednostavno im to... Da, ne, često neće ni dati prostor da se o tom... Ali neće ni dati prostor. Seksizam koliko je u tom tamo narativu prisutan. Seksizam u politici. Da. Najbolje je da me ne podsjećate na sve te, pošto mi nekada pozli, ali nekada kada se setim, onda mi krenemo da se tešimo instituciji pa kažemo, pa dobro, bivalo je gore, ali nije im sve jedno kada stigne osuda. Pričali smo sad u medijima kako se provlači žensko telo, kako se predstavlja. A mislim da stvarno treba da pričamo o ženskom telu, ali na jedan potpuno drugi način. I ono zapravo što je meni bio i povod negde da vas pozovem, jedan od glavnih povoda, jeste to što ste zapravo pokrenuli neku inicijativu za sklanjanje tog poreza na proizvode menstrualne higijene kao na luksuznu robu. Taj porez se zove dodatni porez. Ne, kako, to je porez za dodatnu vrednost koji je po opštoj stopi, da. Nije za luksuzne. Da. Opšta porezka stopa je 20%. Imate i smanjenje porezke stope za neke proizvode 10%, 8% i mi smo tražili ili smanjenje ili potpuno ukidanje. Vi ste to zvanično poslali neki dokument i tražili da inicijativu. Da, poslali smo u avgustu, mislim, sada sam iskreno, moram vam reći, zaboravila datum. Poslali smo Ministarstvu financija, ali naravno vrlo obrazloženo, a to je ono što vi morate vrlo pažljivo da analizirate i da date argumente. Ne možete tek tako da pišete iz pozicije državne institucije, već da imate, naravno da ste sagledali dobro problem. I taj problem je evidentan, postoji, dakle nema nikakve dileme da te proizvode, mi smatramo da ne bi trebalo da postoji dilema da se ti proizvodi slobode od poreza ili da se bar smanji. Imamo, recimo, ne znam, modeli u Sloveniji, u Hrvatskoj, mislim da je 13,5 ili 10%, ne držite me za reč, zaboravila sam zaista koja je poreska stopa, ali se radi o smanjenoj svakako poreskoj stopi u ove dve države u regionu i puno se o tome govori još na nivou Evropske unije. Postoji, dakle, već duže vremena jedna diskusija i strategija i već razna evropska dokumenta koje govore u prilog tome da se ta stopa mora smanjiti, jer ona samo pogađa žene, pogađa naravno u uslovnom smislu reči, i radi se o, dakle, nejednakim troškovima života za muškarce i za žene, dakle, radi se samo o, dakle, ali o jednom priličnom izdatku, posebno za ugrožene porodice, za siromašne porodice i žene iz društvenih... Jeste, naravno, sad i posle inflacije, to je stvarno velika suma novca za određene... Pa jeste, mislim da je, recimo, neko istraživanje Gender Knowledge Hub iz Novog Sada je izračunalo da je to, mislim da je 8300 dinara na godišnjem nivou. Na godišnjem, ali meni nešto deluje. Da, čak smo pričali. Pa evo, ja moram da vam kažem, možda je više. Jer ja sam negde onako kada pričam, kada smo mi, moram da priznam, kada smo krenuli u tu inicijativu, skrenuli su nam na taj problem nekoliko mladih studentkinja koje inače pozdravljam. Mnogi su se fakulteti, recimo, mlade žene tamo organizovali, dele besplatno. Da, ženska inicijativa. Ženska inicijativa. Jesi, to nas je negde stvarno onako oduševilo da ne čekate, već da prosto idete u susret problemu, zato što
je to prosto neprijatna, nepoželjna tema u javnosti, to je i dalje jedna stigma, pa je sramota o tome pričati, neko o tome mora da progovori, za Boga, i mislim, ko će da to da progovori o tome ako neće žena, iako žene neće pokrenuti tu temu, jer mi uvek tu velike se reči koriste kada se priča o seksualnom i reproduktivnom zdravlju, po demografiji, populacionim politici, pa to su velike reči, a ove male neke vrlo bitne, kao zovu se malim stvarima, one se zanemare, pa reproduktivno zdravlje i seksualno upravo, pa vrlo zavisi od higijene, uopšte higijene, a posebno tokom perioda menstruacije. Dakle, higijenski ulošci i drugi proizvodi za menstrualnu higijenu su vrlo važni za zdravlje žena i mi o tome treba da govorimo. I naravno da su vrlo, da žene kažu, da se mnoge, evo u ovim nekim selima sam čula da se neke žene, kada me sa terena, pa njih se odreknu. Odreknu se i nemaju redovno menjanje upravo uložaka, jer nemaju dovoljno novca, nego uvek žena štedi na sebi zato što je odgovorna i zato što brine o svima drugima. Prvo su tu naravno deca i svi ostali, pa tek onda na poslednjem. Ona sama. Da. Ona sama. Pa evo, kada ste vi rekli, ja sam razmišljala, pa ako su tu tri žene u kući, ako imate porodicu gde je, ne znam, majka, dve ćerke, tri ćerke, pa imate, ne znam, to je 150 ili 200 dinara po ženi, toliko je. Ne možete sada nešto naći ispod, če idete da tražite sniženja. Dosta više, ne, mislim, ja samo kažem, to je sad idete, ali ne pričamo o tome da je to više. Pa vam trebaju u krajnjem slučaju dve vrste uložaka. Pa onda, evo, možemo da izračunamo, ako smo rekli da je 200 dinara i tri su žene, to je 600 dinara, i ako su dve vrste, to je 1200 za jedan mesec. Tako? Da. Ako vam je dovoljno, jedno pakovanje. Da, da ne pričamo da je to individualno. Neko bi da kaže, da, pa ti banalizuj. Ne, ne banalizujem, ovo su, mislim, ovo su tačne stvari. I to kažem, mora pokrenuti žena. A vrlo je važno da vi imate adekvatnu higijenu, adekvatnu edukaciju, adekvatne informacije upravo tokom perioda odrastanja, kasnije tokom perioda ovog zrelog životnog ciklusa, posebno za vreme trudnoće, porođaja, naravno higijena, iza toga je naravno vrlo bitno voditi računa. Dakle, vrlo je... Mislite, koliki je put za tako nešto? Ja sam baš razmišljala i kad sam nešto istraživala, delo mi poprilično komplikovano da se ostvari. To koliki je sad, vi ste pokrenuli prvi zapravo neku zvaničnu inicijativu. Pa jeste, ovo je zvanično, ja mislim da će se o tome govoriti malo u javnosti, ja imam pozitivno iskustvo. Naravno, imam i negativna, ali imam i pozitivna iskustva sa Ministarstvom financija, kad kažem negativna, da neke prepreke nismo rešili, da sad ne vraćam, mislim, zaista je komplikovano, uvek su ti poreski zakoni komplikovani, deo koji se odnosi na osobe sa invaliditetom, ali ja zaista mislim da će, ponovit ćemo ako treba, ali da ćemo negde imati razumevanje, da će prosto tamo biti ljudi koji će vidjeti da to nije zaista nikakav luksuz i nikakav hir, apsolutno jedna životna potreba devojke, žena. Dakle, to je nešto što je ono biološka razlika, zapravo kao biološka termon, razlika, tako. Sve smo naveli i stopu rizika od siromaštva i socijalne isključenosti, da to jeste zaista visoka stopa, da puno zaista žena kaže da štedi, ne da nema, nego da štedi. Ali mislim da smo bi dostigli taj nivo razvoja, naravno, da mnogo toga još uvek nas čeka u izgradnji naše i daljem razvoju naše ekonomije, ali ja verujem da jesmo u toj fazi da svakako možemo da, kada govorimo o ovom osnovnim postulatima zdravlja, a ovi higijenski ulošci u to sigurno spadaju, u prevenciju raznoraznih oboljenja i zapravo nešto što je ključno za ličnu higijenu, da mi jesmo dostigli tu fazu razvoja, da o tome možemo da porazgovaramo. Naravno, ima uvek društvo neke svoje zakonomernosti, da morate da dostignete neki stepen razvoja da biste mogli da negde intervenišete, ali ovo je neka zaista
osnovna stvar, pogađa samo žene, radi se o nečemu o čemu bi zaista trebali da zaista potpuno otvoreno razgovaramo i uopšte da razgovaramo, naravno, o... Jel? Imate s jedne strane pritiske medija i javnosti koje očekuju šta god da se desi negde, uvek se, mislim, znam ja, uvek se čeka vaše saopštenje, uvek se čeka se da se vi oglasite, da vidite negde, neki od nas i poslednju nadu u ovim institucijama čekaju taj vaš glas da se oglasi i da kaže da je nešto loše što se desilo. Bilo bi super da to ode i van samo tog kazala i saopštenja, ali to saopštenje nekad jako znači i verujem da u tom smislu imate pritisak od medije i javnosti. S druge strane, verujem da postoje i neka vrsta političkog pritiska, jer vi stajete u zaštitu i nekih političkih protivnika vladajuće stranke, jer gledate zapravo po toj liniji šta je diskriminacija, a šta nije. Koliko ste rastrzani zapravo između pritisaka i kako se borite s njim? Pa, odrasla sam žena, ja sam ovaj posao prihvatila. Nije me niko naterao. To je onaj unutrašnji, mi razmišljamo jel treba izmeriti kada izlazite sa upozorenjem, ono je akt u skladu sa zakonom o zabrani diskriminacije. I kaže upozorenje na tipične i teške i česte slučajeve diskriminacije. Da ne izlazite za sve i svašta. Jel vi znate da bismo mi imali potrebu, mogućnost da svaki dan izađemo sa upozorenjem? Da li biste onda vi vas pitali, jel biste onda čekali, jel bi onda imalo bilo kakvog smisla da smo izlazili svaki dan? Da li bi onda samo bilo ova žena, ovo izgleda nešto fali, njoj sve ovde smeta u ovoj državi, verovatno bi mi neki rekli, ovaj dušebrižnici što se ti uopšte ne iseliš, ako tebi svaki dan. O tom balansu pričam, a nikada nisam kalkulisala kada i koga zaštititi, niti gledala da li je to vlast ili opozicija, potpuno spremna da će biti ljuti jedni i drugi, često jedni i drugi su ljuti, ali su mi često jedni i drugi rekli, pa mi to poštujemo. Zato što, mislim, pa one koji su u vlasti pametan samo pocenjuje ove ozbiljne ljude i protivnike, i valjda će vlast jednog dana da bude opozicija i obrnuto. Da li bi onda želeli da imaju instituciju za zaštitu ljudskih prava koja samo štiti vlast? Sigurno u vlasti ima i takvih, verujte mi, upoznala sam ih sjajnih, ma koliko se ljudima činilo kako ne, nema dobrih ljudi. Ima i na jednoj i na drugoj strani izuzetnih, kao što ima i onih koji prosto vas bude sramota što slušate sve to, što nekada prisustvujete jednom govoru nedostojnom ljudskog bića. I u tom smislu ne kalkulišem igako. Sigurno su tamo očekivanja velika, a s druge strane nisu u redu ta očekivanja od strane tih političkih aktera. Oni u krajnjem slučaju imaju priliku, imaju moć, imaju mikrofon, kako da kažu, mogu i da osude međusobno, imate solidarnost, možete da to radite u okviru vaših mreža, možete vi kao političar kada izađete, ne znam, ženska parlamentarna mreža, kad se nešto desi pa hoćete da osudite ili zauzmete zajednički stav. Ova institucija, pre svega, i u tom smislu baš želim da podsjetim kao glavnu, važnu, najvažniju činjenicu, postoji zbog građana. Pa niko nije osnivao ovu instituciju da sada sedi i štiti, ne znam, narodnog poslanika, poslanicu, jer oni imaju to mogućnost. Naravno, ne možemo da intervenišemo za bilo što se dešava za govornicom u Skupštini, jer poslanici su zaštićeni imunitetom, namjerno pominjeni u Skupštini, često čujete neprimeren govor, pa nazovu i kažu, hoćete nešto da preduzmete? Rekao, ne, ja nisam predsjednica Skupštine, nema potrebe da preduzimam. Ili zovu da pitaju, a da ne pričam o tome da se dešava da imaju rasprave i međusobno vređanje, verujte mi da ne mogu, ja nemam takvu vrstu kreativnosti što ljudi izgovore na ličnoj osnovi jedni drugima, krenu na nekoj mreži da se raspravljaju i kad dođu, bivalo je žena koja dođe, kad dođu na ravan ličnoga, već su i one izvređale, pišu instituciji, pišu pa nas označe ili taguju, jel, na mrežama, da li ćete nešto da preduzmete, jel, on meni rekao sam ja ružna, a isto je, mislim, karikiram, ali jeste primer. Pa, a prethodno vidite da je upravo počelo vređanje na ličnoj osnovi, ružni skote. Pa ne važe za žene druga pravila, mislim, prosto samo navodim kao jedan primer.
Ali nije ovo institucija, na šta bi ličilo ova institucija, šta bi građani rekli? Pa zašto, šta vi uopšte postojite ako vi samo tamo ove ljude koji su vlasni ipak imaju jednu društvenu moć? Ja kažem, pa Srbija je jaka koliko je jak njen najslabiji član, a ne najjači. Mi treba da pomognemo valjda najslabijima. Da, to se manje vidi zato što je u javnom prostoru su najprisutniji, najbučniji koji su spremni da izgovaraju govor mržnje i druge vrste nedopuštenog, neprimerenog i primitivnog govora. To smo se saglasile. I šta još se dešava, onda dobiju i prostor. Pa eto, to je sada pitanje za ove tradicionalne medije. Vi koji ste se specijalizovali na drugačiji način razmišljate, vi nam zapravo pomažete, ali dobro, ne bih ja, ne zovem ja to pritisak, već to je jedna mera, odgovornost, spremnost da radite taj posao i da prosto budete nekada izloženi, pa i da na očekivanje ne odgovorite očekivanjem ako to nije u skladu sa zakonom, jer nisam ja tu da ispunjavam ničije želje ni očekivanja, već da kada govorimo o vladavini prava budemo prvi, budemo to svetlo, jer kako vi kažete, nekad to bude jedina institucije, pa jeste. Možda, evo, dešava se i meni da zamerim, rekao, pa ne, možda smo ovo propustili, da, ali to i nije za nas, nije diskriminacija, ali jeste jedna prestrašna pojava u društvu. Ali vam opet kažem, kada vratimo, pa pogledamo, na primjer, ne znam, sad pišemo izveštaj o radu, sad kad krene, pa onda vidimo 30-40 upozorenja, saopštenja, pa vidimo kad smo reagovali da su tu uvijek bili ti vrlo teški ili tipični ili drastični slučajevi diskriminacije. Oni kažu, pa mi smo reagovali, mi nismo propustili. Mi nismo propustili, ne znam, slučaj govor mržnje, ono dramatičan govor mržnje, ne znam, Dragoslav Bokan, Mariniki Tepić ili ne znam, pade mi je ovo prvi na pamet, ili ne znam, neki slučaj koji je poslanica u trenutku, Saša Stojanović, mislim, isto je bila priča osvetnička fotografija. Mislim, pokušavam baš da navedem ono kao primjer, nije bitno da li je vlast i opozicija, jer i na jednoj i na drugoj strani ima neprimjereno govora, ali ne možemo vlast nikada abolirati od više odgovornosti, jer je vlast. I treba upravo da vodi u drugom pravcu, s druge strane. Opozicija, ako nudi drugo i drugačije, zbog čega treba da dobije poverenje građana, da zadobije poverenje građana, treba da ponudi nešto drugo i drugačije, nešto što razlikuje od, ne samo kada se radi o tom govor, o tom narativu, već naravno da ponudi i druge ideje, ali ovo je sada već ivica gde prestajemo, zato što ja nisam ja zadužena za ono kao savjetovanje o tome kako treba da izgleda politička scena, to je rezervisano za politiku, to ako se budem bavila politikom, to onda možete da pričate, inače ovde institucije prosto zabranjena ta svakodnevna prosto politika i mi se njom nikada nismo bavili, o tome smo jako vodili računa, iako to nekada deluje baš ovako, ovde je ovaj vaš stopa je ivica, zato što vi utičete na javne politike, prosto utičete na javne politike, ali ne u onom smislu bavljenja onim što je stvarno apsolutno rezervisano za političke partije. Eto, za kraj sam rekla, poslala sam vam ovo pitanje i meni je jako zanimljivo da vam postavim to, a to je, meni je sama ta reč poverenica jako zanimljiva, pa me zanima u koga vi danas imate poverenja. Eto, u trenutku kada je možda poverenje jedna reč koju smo zaboravili i koje treba da vratimo značenje u mnogim sferama, zanima me eto u koga poverenica ima poverenja danas. Ja bih rekla poverenje je najskuplja, ne srpska reč, nego poverenje je najskuplja reč na svetu. Ono što je nekad bio novac i što je još uvek, bit će poverenje i veće poverenje. Od njega mnogo toga zavisi. Od poverenja. Ja verujem pre svega u sebe, naravno, u decu i moju decu i decu. Verujem u mlade ljude i verujem u zdrav razum. Verujem u tu snagu prirode, da će to ipak, da će sve i ovo što je loše da se izbalansira i to, a treba da imamo taj koren, uzemljenje, prirodu. Ne smemo da izgubimo sa njom kontakt. Hvala vam puno na razgovor. Evo, ja ću da iskoristim za kraj samo da poželim
zapravo ono što želim svakoj ženi ovde, a to je da je malo bolje čuju. Tako i vama želim to. Hvala vam na tome što nam dajete taj glas, jer važni su ženski glasovi. E, ja mislim da će ti ženski glasovi da budu spas. Hvala vam puno.